tvoje pitanje u redu, to treba da se pogleda i da se vidi u kakvom je stanju najpre ta mreža i stubovi, pa onda i svetiljke. Možda je problem do svetiljke, ali možda je u kvaru i nešto što je, što se tiče same mreže, tako Očevici da kažu da duže nema, da duže nema proverit ćemo, žitelj. pa ćemo da vidimo.